Ja sam večeras mnoge svoje goste najavljivao kao sam moja najdraža, najšarmantnija, najlepša, najdivnija i tako dalje. I to je tačno. Međutim, potrošio sam mnoge reči tako da ne znam sada kako da najavim moju dragu koleginicu, prijateljicu i talentovanu glumicu koja je dobitnik mnogih nagrada od Pulske zlatne arene preko Grand Prix-a u Nišu. Šta je smešno? To je tačno. Što se nagrada tiče, tu smo negde blizu, mada mi ona beži za dužinu prsa. Videli smo u ovom insertu malo pre nekoliko detalja iz njenih filmova. To su bile one makaze iz filma Nešto između, pa karanfil iz filma Davitelj protiv davitelja. I pošto smo iskinuli onaj lažni nos iz šećerne vodice, evo pred nama je Sonja Savić. Kako sam te najavio? Ovo znači da je zadovoljna. Sonja, večeras svi nešto pevaju. Reci, hoćeš li i ti nešto otpevati? Hoću. Da se igramo malo kviza, nemoj reći naslov pesme, ali otpevaj prva, dva, tri, četiri, pet takta. Dobro, stop, znam. Slušaj, uvek možemo da se vadimo da je slika dobra, a da je ton greška iz studija. I evo, tango dame biraju, moj Milane kad u vojsku pođeš i Sonja Savić. Ooh.